Znači, okej. Ne spava nam dete. Kristina, to došla da se prislučeš. A ti se samo preslačiš. Da. Ali ideš kući ili šta, ne razumijem. A ne, okej. Slušaj, znači da uzmem jaknu, da ne bi nosila više tvoju. I idemo do kuće da popravim šminku. Stani, molim te, nije mi dobro. Moram malo da sednem, iskuliram. Sjedni, čovječe, šta ti je? Nije mi dobro, nešto sam... Ajde, okej. Samo 3 minuta, molim te. Ajde, možeš i 3, 4, 5. Potpuno je nevažno koliko ćeš. Anđela, stvarno mi nije dobro. Nego ti objašnjam koje su moje obaveze. Nije mi dobro, molim te. Može se i ja budem presukla, jer ne mogu više u ovo. Anđela, nema. Anđela. Dobro. I do kuće idemo. Da ja popravim šminku. Idi ti, vrati, ja ću ovdje da budem. Dobro, okej, može i tako. Anđela, nije mi dobro. Šta ti je, čoveče, si umro je. Nije mi dobro. I ona, ja nosim tvoju ovu jaku, ne znam što da radim s njom, čoveče. Što mi ostalo je tvoje ćebence. Ja ti hladno. Ćebence. Ajde da... Ljubim te dupence, Anđela. Ajde, ne ponašaj se tako više. Anđela, nije mi dobro. Molim te, smiri se. Zaista ne mogu da... Kristina, izađe da povraća. Ne, pusti ga, Kristina. Kristina rješila, bukvalno. Viš ti, Kristina, s kime imam posla. Kristina, treba da nam unađem noćas neku djevojku. Jesi ti možda raspoložena? Anđela, molim te. Ali ne misli za jednu noć, budalo. Za 2 minuta, misli. Ma, pusti ga. Pa dobro, zar stoliko kratak 2 minuta? Pa to si ti ne... Jesi čula, Kristina? Ne slušam ga. Dobra, ima i pol. Dobre! 2 i pol, lađe, Anđela, nisam rekao. Vrištaću! Ako ti budiš vrištala, bit će 30 minuta. Kaže 2 minuta! Pa zar si toliko kratak, majku mu? Čekaj, pa kako sad te prezentujem da kažem samo 2 minuta ženutima? Ulaži nešto, prodaj me. Ajde, prodat ću te večeras. Kristina, znači ništa kod tebe nema na čas. Molim te. Vidi, lako vane se oblače ove čizme. Pusti ti priču. Ajde, uzmi jako pa idemo. Basi ti oko na Kris, ajde. Kristina, meni ti se vidiš od početka ove sezone. I u prošli si mi se svidjela. Jesi ti bila uopšte u prošli? A? Kristina, kakvu kafu piješ? Da znam. Da spremit će ti ujutru, vjeruj mi, čekaj će ti. A što se guziš sad? Iako ti ustaješ u 8 uveče, nema veze, sačekaj će ti. Kristina, možeš da mi zaneš što ću voditi? Kristina... O, Kristina te kulira maksimalno, izgubio si šansu, vjeruj mi. Kristina... Pa izlaš kolignio sam, nije ću. Anđele, ja smo brat i sestra. A kad je čulo 2 minuta, tada je tek nije dobro. Pomožu me, Tenzela, malo. Neću ja da budem duži od Uroša. I od Munje, i od ovog, i od ovog. Kristina, možeš mi da se žuvali? Evo ćeš ti da... Nije mi dobro, Anđela. Ajde, Kristina, donesi mi čašu vode. Drži mi glavu. Pa ne, stvarno mu nešto nije dobro. Anđela, drži mi glavu. Ali generalno mu nije bilo dobro, zato smo i došli da se ja prosučujem. A što mu nije dobro? Pa da ga je spičilo pivo, vino, nešto što je pio i... Sipali mi sodu bikarbonu... Ja zapelo na ovo. Ajde, malo se smiri, skuliraj. Zaboravit ćemo sve što si rekao. Jer treba to da se zaboravi, znači... Kristina, možeš da mi donesi čašu vode? Molim te, pusti mi. A požu... Kristina je nervozna, to je moja komšinica koja inače... Neke zanimljive teme, nije nešto baš najbolje. Kao što vidiš, stvarno mu nije najbolje. Jer sam kuhala. Ne, nije mu dobro, nije mu dobro. Mislim, vidiš i po priči. Obuci bre crnu majicu na to i ćao. Razumiješ? Na crni top ili majicu bilo kakvu, na to ti ide. Čak i ono što si mi pokazala, krevet, i to ti ide na to. Ne znam šta imaš tu, ali šta god je sam. Ej, ja ti ne mogu ništa, znači naći ću ti neku ribu kasnije i to je to. Sereš mi se, Kristina. Kristina, mi smo postali BFF, zvanično. Zvanično? Da. Zvanično i sam utražim neku djevojku, obećala sam mu da ću naći neku djevojku. Drži mi glavu. Smiri se malo. Jebem li ti nanu, pičko si nanu. Viš kako se odmah otrijezniš? Či moja ruka to odmah ima, imam to uvijek. Evo je moja ruka, znači Anđela. Smiri se, ma osjećaj mi modrica. Smiri se, razumiješ? To mi se već sviđa kad znam da će to doraditi. Da. Ništa ti ne brini za mene. Brini se ti za sebe. Brini se ti za tvoje velice. Brini se. Anđela. Nemoj da me nervijaš. Budi kulturno. Viš kako te fino uhvatim lako. Pobjela sam malo, budi kulturno. Ja sam jako kulturna, samo ti moraš... Anđela, ovo je seksualni akt. Ti si moj drug. Ne znam šta ti je odjedno.
Pa zato što se ponaša... Ajde bre! Ponašam se bezobrazno, moram da te urazumim. Nešto ti nije dobro. Ajde, urazumi me, molim te. Pa smiri se! Pokušavam da ti nađem djevojku. Druže, ti ko da... Odbila. Ko su doku da igraš, ne da su... A dobro, ko su istina slobodan krijet, možda uđeš svakom trenutku. Znaš šta je... Znam s kojom ću ja te smuvam noća, snimila sam prije. Meni nije dobro. Sad ćemo poraditi na tome čim dođemo na žurku. Nemoj... Nemoj ti meni priče ove... Taman dok ja pođem ujutru, vi ćete da se završite sve. Kako si zgodna pička ti, materina. Taman dok ja pođem ujutru, vi ćete sve da završite. Kako si moderna vačka, majka. A dobro, slušaj, taman kad izađemo, slušaj, kad izađemo, nađeš mi od nekog tvog druga koji je najbolji drug, mislim u smislu, koji je najbolji za mene, nađeš mi nekog drugara. Joj, izvini, ovo je već prosto s moje strane, izvini. Već počinje postakak. Pojenta je kad izađemo, radiš mi... Lupio sam ti po nozi kao neki dripac, izvini. A to je onaj klip, ne znam da znaš. Izvini, stvarno, ne želim da se ponašam prema tebi kao dripac. Moram da radim na sebi, na tebi. Pa ti radiš to cijelo vrijeme. Na tebi? Na meni, da, na meni radiš sebe, sebe hoćeš da izmijeniš kroz mene. To radiš cijelo vrijeme. Da. Kao da ja ne znam, to sam ti rekla milion puta. Ne razumem. Prosto evidentno je. Kontrolišeš sebe, svoje živce. Da pravim neki novi ja. Pokušavaš da se na meni, da se, tako je, da sve svoje nekako, da se unaprediš. Moje mane. Kroz mene da se unaprediš, u tom smislu muvanja žena. Da budem naj, ne muvanja, tu sam tata. Nego izdržavanja. Hvala, vide ti baš, mjesto i po dana nisi ništa dobio od mene. Hvala, pokazao si se, do Amerike bi pješke stigla za mjesto i po dana, rekla sam ti već. Vidi, Anđela, sad ću nešto ti kažem. Sad i nikad više, bez obzira na kamere i sve. Ajde, izvoli. Slušaj me ovako. Aj po vinu. Ajde, šupičku. Ajde, bre, nisam ja... Piša mi se, jo, majke ga nabije, može... Čekaj, gdje su nam oni čaši? Toliko da smo... Ne znam gdje su ni čaši da vidim. Stani. Je moguće, mislim da... Stani pa ako, sad ću. Ona se ne zna ko je luđi, ti ili ja. Ti si zgodnija i lepša i mlađa i seksi i sva si prepička i pička ti mati. Ja ću biti mlađa i za 10 godina. Jo, Anđela, molim te, traži to vino još jedno 9 dana. A daj bre, brate. Ne, ne budi ovdje. Ne tu flašu. Ono drugu. Prvo tu. Ne, ne, ono moram ti drugu. Drži ga. Ajde, drži. Drugu flašu. Svakako moram drugu. Pa idi u pičku, mate, realno ovim. Ne, aj vrati, molim te. Što, a nemoj me zajebavati, ajde. Čekaj, ovo je prazna. Ne, ovo je cijelo... Anđela, slušaj me ovako. Slušaj nas u pale, vjerujem što ti kaže. Sve se čuje, sve se čuje. Ajde. Što radiš ti, seksualni manijak, jel? Anđela, pa mi imamo cijelu flašu. Pa gdje si bio do sad? Gdje si bila kad sam bio niko? Ajde, slušaj sad ovako, izvini, pogriješila sam. Stani! Pogriješila sam. Stani, imamo drugu. Stani! Nemoj, sipat ćeš pored. Ne brini! Smotana si kao tocilo. I to si u pravu. Zato ćemo to ovako da... Samo ti mene pusti. Znam ja šta radim. Ko neka nuklearna fizika, druže. Ja toliko dobro znam šta radim da... Vjeruj mi, nisi svjestan toga. Vjeruj mi. Samo ovo otvori, ne mogu prste, ovaj me boli jako. Znači, toliko sam povredila ovaj prst da to nije realno. Ja, ne budi odvratan. Zaista ne radi neke stvari. Nisam ti nabio pamporu, poljubio sam tu guzu, šta je pamporu? A ne možeš to da radiš? Ja, da, mi smo drugari, jebote, ne mogu stvarno duđem u ulogu. Okay, nikako majka. Ne mogu duđem u ulogu. Daj bre, brate, stvarno ne mogu, baš mi je teško da se živim s tim. Znači, večera još sam... Još malo mogu, iskreno ti kažem, još jedna pola sata. Šta imam s tim? Večera sam ti obećala da ću ti naći djevojku. Da te riješim, da ujutru idem na spavanje ko gospođa fina. Gledaj šta radiš. Ovo su evo čuvaj ti jedno ja, jedno ti. Imam bar nešto za spavanje. E. E, pa molim vidi, te da stavimo ovdje imam tamo jedan mali, mali višak koji ću da riješim. A ne, daj Bože da ne pa, prevagne. Pa, da zatvorim, da ne bude... Da ne prevagne. Ne, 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 ovo je do tu je. U kakva si žena, ne daj Bože takva s parama. Kako to misliš? Lepo tako mislim. A bolje da ne znaš kako trošim pare. Pa bolje da ih trošiš nego da ih pa, meriš. Pa to je problem što ih trošim. Nekad, da si živa i zdrava. E, i da ne žališ i da ne prebacuješ. Ne, ja ne da ne žalim, nego baš sam bolesna. Šta to znači? Pa prebacuješ kad potrošiš pare. Kako, kome? Pa na primjer sad si potrošila, ne znam, 100.000 eura. A ja kad sam potrošila, ali ima to? Ne.
Ja se srećom potrošim i bude mi žao. Ajmo, ljubavno, volim te napići. E, daj mi je vrijatno. Budem srećan što imam sve što sam učinila. Čuti, ne treba nam ništa, nego nas ljudi navikli na sve. Ali, ne. Neboj! Volim. Neboj ti meni priče ove! Ali volim kad imam, naravno, štek sa strane. To volim, to mora da si ima. Ajde, samo ti skuliraj i ne brini ti o mojim parama, brini ti o svojim parama i navuci. Nemoj to da radiš! Nemaš dozvolu, moramo ti da popričamo malo. Večeras kad nađeš djevojku, onda ću ti objasniti neke stvari. Zašto miriš na kravlje mleko? Možda zato što je pored štala. Pa mi nemamo guske. Nemamo kravu, da, ali eto kao nešto, ne znam nešto. Ti bi nisi, bre, djevojko. Farma je pored. Yeah. A to? A šta će farma? Ajde, Anđela, izlazi, bre, odavde, bre, žena. Čovječ, imaju ljudi životinje, šta? A nemaju kravu, bro. Odakle ti, jesi bio na farmu? Nemoj sad da... Ja sam jedva ovdje došao, kamo li farma? Da sam gledala jednu drugu. A što si mi dala jaknu, ladno je, drži. Ne, ne, neću ja. A neću, čovječ, molim imam tajt. Sve živo. Ajde, ljubavi. Što je s ovo, imam 17 jakni da hoću obu. Ni, ovo mi vraćaš, nisam ti je prodao. Nego... Čovječe, imam tu jaknu. Anđela, nikad nećemo da odemo na žurku. Zašto me smaraš? Ne želim. Ma ne želim! Majke mi, ne želim. Hoću do WC-a da idem i idem do kuće, popričam s mojim klijentima. E, ne može onda, moraš. E, moraš. Kreni. E, pa ne idemo dobiti. E, pa ne moraš ni da ideš. Dovoljna sam ja sama sebi da uživam život. Ajde, da vidite. Ajde, čao. Ajde, čao. Vidimo se. Jao, nabio sam ekser ovdje. A, to su moje stvari! Znam. Bukvalno. Sva hvala, Rašo. Što sam sebi nabio ekser? Anđela, dva minuta ima staviš samog, znači. Nisi ni dvije sekunde, odmah si problem napravio. Tebi treba mama, ne djevojka. Ali ja mogu da budem jedno i drugo. Ako su normališ. Ovo pravo da izvrši. Za jedno 10 mjeseci. Ako Bog da. Ne što mi ne viraš? Ako znaš, ne možeš da ideš bez jakne. Čovječe, imam 17 jakni iza tebe i ne želim da ih nosim jer mi trenutno nije vruće. Hladno. Ajde, beži. Sjedam. Što da radim? Više ne znam što da radim, ne znam ni šta pričam. Zovite mi Uroša Stanića. Ovaj čovjek me izluđi... Ne mogu ja s tobom više da pričam. Nemoj tu jedan za to dupe, vrate. Nemoj da me nerviraš. Nemoj da me nerviraš. Ajde, kreni, idemo do kuće. Brzo, niko nas nije vidio. Idemo do kuće. Kako nas nije? Brzo, brzo. Jo, mi idem, mi idem. Kreni, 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 kreni. Pravi se, ništa nije desilo. Pričam ovako. Ona ni ne vidi mene. I meni se piše. Vjeruj mi, Miljana nas ne vidi. Ajde, ti dođi s ove strane, sam deblji. Ajde, idemo do kuće. Ajde, idemo do kuće. Ajde, ja sam deblji, dođi. Prošlo smo Viksi, nas nije vidjela. Da bi mi moje srce, osjećaš za plezize. E, ovako će izgledati to.